Ovu sliku sam naslikao pred komisijom. Stoji u uglu dela kojim je poznati slikar Naive Šida Ilija Bašićević Bosilj morao dokazati svoje autorstvo pred komisijom. Ovaj skandalozan čin jedinstven u svetu umetnosti dogodio se 1965. godine, kada su tadašnji dominantni stručnjaci iz sveta umetnosti iz bivše Jugoslavije posumnjali u autentičnost njegovih radova. U težnji da se ispravi nepravda, u Muzeju naivne umetnosti Ilijanom u Šidu priređena je izložba slika pod nazivom Odbrana umetnika uvreda čoveka autorke doktora Ivane Bašićević Antić. Ono što je bilo u suštini tog napada, nalazila se sumnja da je jedan slikar koji potiče iz Šida, koji je bio seljak, nije imao akademsko obrazovanje, u stanju da slika nešto što je visoko konceptualno i filozofsko po svojoj prirodi, gde se on bavi dvoglavim bićima, gde se on bavi dvoličnošću čoveka, gde on postavlja pitanja apokalipse, izbivanja u Bibliji, nečega što je sve bilo tada neka vrednost koju takav čovek po takvom obrazovanju ne bi smeo da preispituje. Ono što se desilo sledeće je da se ispostavilo da je Ilijin stil jako rano prepoznat kao autentičan, što je ostalo jedna visoka ocena do dan danas i zato je svetu bio interesantan. Nakon konačne potvrde autorstva, Bosilju niko nije uputio izvinjenje, što je svakako velika uvreda umetnika. Evo još jedan način da odbranimo Iliju od nekih napada koji dan danas postoje, bez obzira što je on priznat, uvršten u 50 najznačajnijih autora sveta 2007. godine u Londonu. Još uvek postoje neki ljudi koji su skeptični, koji imaju tako neke čudne komentare kada je Ilijina umetnost u pitanju. Znači, ovo je naš način da dokažemo da je Ilija pravi umetnik, jedinstven umetnik, vrhunski umetnik. Pored poznatih Ilijinih radova, na izložbi su predstavljena i njegova dela iz privatne zbirke, manje poznata javnosti. I ja sam zaista presrećen i zaista sam nekako i oduševljen što sam večeras ovde i pozvao bi Šiđane da dođu da posete izložbu, vrlo je zanimljiva. Ovo je divno, odavno želim da vidim izložbu i ovako jedno objašnjenje i godinama već pratimo sve što je mlada gospođa Ivana objavljivala u vezi sa Ilijom Bašićevićem. Jako mi se sviđa ova slika što je on crtao, recimo, za to, za pred komisijom. I zanimljivo mi je jako, njegov stil sam i kako je nacrtao Kozma i Damjana. Izložbu koja je upriličena u sklopu manifestacije Muzeji za 10 prati i publikacije sa objavljenim detaljima o životu i stvaralaštvu Bosilja. Za javnost je otvorena do 31. maja.